U nedelju organizuje se velika akcija čišćenja pakašničke šume. Više o tome reći će nam Sanja Gajić, moja gošća ovog jutra, koja u saradnji sa građanima Kruševca, ali i svima onima koji vole prirodu, organizuje već nekoliko akcija čišćenja našeg grada i okoline, pa ćemo čuti šta je to što se planira za nedelju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Ovo nije prva akcija koju vi organizujete? Pa nije. Ovo je već možda neka i deseta. Nismo svaku onako na veliko objavljivali, ali ova je interesantna po tome što ovaj put Planinarsko-sportski klub Jastrebac, čiji sam ja član, organizuje to čišćenje. Mislim, ja organizujem ispred mog kluba u saradnji sa Lidlom. Lidl je raspisao jedan konkurs, mi smo konkurisali i eto da odradimo to u nedelju što nam predstoji. Ta akcija se zove Čisto iz ljubavi i eto, spojili smo te fine saradnje. Šta je to što je planirano za nedelju? Kao što sam napomenula, pakašnička šuma, ali koji deo? Pa, deo će biti skroz od crkvice, pa idemo dole prema slobodištu, zato što su tu uvek nekako najveće deponije. Javno komunalno preduzeće je to čistilo, ali one niču koliko god da se skupi, ponovo niču. Morala bih da najavim drugi deo akcije, isto Čisto iz ljubavi. Organizujemo sledeće nedelje, 7.11. na Jastrebcu, organizujemo besplatan prevoz, tako da bih pozvala isto građane koji su raspoloženi da odu do Jastrebca, da prošetaju, da vide kako mi to radimo i šta, da nam se jave i da budu naši gosti. Te divlje deponije su nekako gorući problem i našeg komunalnog preduzeća, ali našeg grada. Koliko smeće ste u ovih prethodnih desetak akcija prikupili? Ne moramo da govorimo o nekim preciznim ciframa, ali koje su to količine? Pa ja i ne mogu precizne količine, ali mogu da vam kažem da kada nam javno komunalno pošalje veliki kamion, on bude pun. Znači, to je mnogo, mnogo smeće. Šta je najviše zastupljeno među tim smeće? Najviše ima plastike, kartona, ali ima puno i... Znate kako, neko renovira recimo kupatilo i sve to, stare sanitarije, sve to ubaci. Čak smo i to nalazili. Ima dosta garderobe stare, mislim, svega i svačega, flaša, tegli. A mi smo bili svedoci da upravo te takve stvari naprave najveće probleme, pogotovo kada su vodotokovi u pitanju i poplave. Kako ste vi došli uopšte na ideju da čistite Kruševac? Za vreme ovog lockdowna sam šetala možda više nego inače, mada ovako sam poznati šetač. Tako da sam išla kroz tu šumu i stvarno sam bila zgranuta da pored trase te gde se šeta, okolo vidim gomilu smeća i došla sam na ideju da, znači, ako već provodim tu vreme, zašto bih to gledala? Spontano sam pozvala prijatelje ko hoće da mi se pridruži tog vikenda, ljudi su došli i tako je to krenulo. Jel se prijavljaju više ljudi kako iz akcije u akciju? Pa da, kako kad. Neki put bude nas samo troje, neki put nas bude 30-oro. Ne može nikad da se tačno zna broj ljudi koji će da se odazove. Mislim, mnogi ljudi kao dolaze i iskrsnu neke obaveze, vikend je, tako da sve je okej. Nama je bitna podrška, pa koliko ljudi... Ko može, dobrodošao. Član ste Planinarskog kluba Jastreba, znači da ste i ljubitelj prirode. Apsolutno. Koliko ugrožavamo našu prirodu? Šta je ono što ste imali prilike da vidite što po našim šumama i tim šetalištima, što po mestima koje obilazite? Pa, nažalost, nekako je najžalosnije kad vidiš kantu za smeće i ovako na 50 metara od nje ove smeće. Druga stvar, šta se po šumama, recimo ovi ljudi koji seku šume, drvoseče već šta znam, oni recimo ostave za sobom flaše, limenke. To su
nedopustive stvari. Ima li dece među onima koji se pojavljaju? Kako da ne, recimo, eto, mi imamo dečicu od 6 i 7 godina, recimo jedna mala Kruna Savić, ona je naš čistač od 4. godine, sad je već evo pošla u prvi razred. Znači, koliko je ona dugo sa nama. Važno je upravo i kod dece te probuditi tu svest. Pa, svako planinarsko društvo uglavnom ima i taj podmlak. S nama ide puno male dece, tako da oni znaju te neke. To je prosto jedan kodeks ponašanja, da svo svoje smeće se vraća u ranac tokom neke akcije i da se kasnije izbacuje, tako da ta deca to primenjuju. Mislim da je negde najvažnije na njih se osvrnuti, njima probuditi svest o važnosti čuvanja svoje te planete, jer samo jednu imamo zemlju. Da, to je i donekle i dobra poruka svima onima koji je zagađuju. Šta ste sve čistili u proteklom nekom periodu? Čemu je to pažnja bila posvećena? Pa, čistili smo, znači, slobodište, najviše nekako tu šumu, rasinu, tako ta gradska neka, uglavnom šetališta i onako gde ljudi najčešće borave u prirodi. Da, pomenuli ste, dakle, ovu nedelju, narednu nedelju, kakvi su planovi za neki naredni period? Polako počinje i taj zimsko vreme. Da, kasnije posle posnego je to malo teže, ali Bože zdravlje na proleće svakako nastavljamo sa svojim akcijama. Mislim, nisam sigurna da neće biti ni zimus, ali nekako ne stižemo baš da planiramo toliko unapred. Za sada je fokus na ovim akcijama. Da, mi ćemo to svakako promovisati koliko je u našoj moći. Hvala. Svi oni koji žele da vam se pridruže, gde i kako će moći? Vrlo je prosto, znači sada u nedelju 31. u 10 sati Pakašnička šuma kod crkvice. To svi znaju, znači Pakašnička šuma je ona šuma iznad Slobodišta. Tu se sastajemo kod te crkvice u 10 sati. I akcija će trajati negde do 12, nakon toga pravimo jednu malu žurkicu sa jednom okrepom, finom i tako, a za sledeću nedelju organizovali smo prevoz do Jastrebca, nismo baš sad sigurni da li će biti polazak u 7 ili 8, to ćemo još u klubu da se dogovorimo, ali znači organizovan je jedan minibus, tako da pozivam isto građane da nam se 7. i 11. pridruže. Najlakše imamo mi jednu grupu na Fejsu Čistači, tu su uvek, znači, sva obaveštenja i onako razmenjujemo neke ideje i tako. Dakle, ko želi da se informiše, može na Facebook stranici Čistači. Čistači ili prosto na mojoj Sanja Gajić. Eto, tu sam za sva pitanja i odgovore. Ja ću vam se zahvaliti za nekoliko stvari. Najprije što održavate naš grad, odnosno naše šume čistim. Zato što ste izdvojili vreme da budete naš gost i nadam se da, eto, nećete stati, da ćete nastaviti sa svojim aktivnostima, ali da ćete imati što manje posla. Da, hvala puno. Hvala vam još jednom.